Ja bih rekao da je Sanja. A Sandra? I Sandra je tu. Da, i tu je i Sandra. Tako da... Tako da bi voljeli, eto, Sandra i Sanja da dođu... Sandra Rešić, sigurno nije Čaprić, ona nije vidjela sinoć niko je pjevao. Tako da, sigurno to, ovaj... Ali stvarno, vidi, oduševim. Sinoć, si joj kako je pjevala Sandra Čaprić? Svi su stvarno dobro. Vidi, svaka čast i Rešića. Čak se i Gruja se, eto, svi su se popravili, tako da, ovaj... Naši prvi gosti danas bit će Sandra Rešić i Sanja Grujić. Osobe koje su noćas ispratile sve moguće situacije koje nisu ni malo naivne i pričat će nam ovaj, o svemu tome. Stvarno imaju sigurno dosta tema. Detaljno. Tako da, evo prva je tu, dolazi iz Sibira trenutno, djevojka koja je sinoć napunila 27 godina. Je li tako? Dobar dan, Sandra. Dobro, 28, nemojte mi skraćuješ. Ovaj, nisam ja, ja volim da kažu iskreno svoje godište. Tako da, bit ću kulturno, skinut ću naočare. Skini naočare. Da, hvala. Kako si, šta radiš? Evo, pa, dobar dan svima, dobar dan gledocima i slušalacima. Dobar sam. Prvo moramo reći da smo se prelepo preveli na tvom rođendanu, stvarno je bilo fantastično. Ej, hvala, ja ću ovaj, samo kratko da kažem hvala mojoj majci, hvala Rialdi, hvala Badalaki familiji i hvala Sudbinskim lisicama, to je grupa koju sam saznala da je to imam. Pozdrav od mene za familiju Badalaki. Naravno, veliki pozdrav za sve njih, Riri, hvala na čestici. Hvala svima, hvala moja Rialdi zaista na svim poklonima, čak i ako je nešto pre toga poslala da sam ja mislila da je cica, eto hvala ti na tome, nisam sigurna, ali eto toliko od mene da ne dužim. Cica poslala sve što treba? Jeste, poslala, nije poslala trepavica, ali nema veze, ovaj, šminka ćemo oči maskarom. Dobro. Ludilo je sve, stvarno bilo, Sandra, i hrana i sve. Tako da svaka čast, Sanja, dobrodošla. Evo i Sanja, dobar dan. Mislim, ovdje samo jedino imamo komunikaciju u radiju, tako da će biti strogo poslovno. Inače smo mi u svađi. U svađi smo? Da. Stvarno? Nisam znao, majke. Nisam ja znao. Ali dobro. Nisam ja, ona mi je eto to rekla pre neki dan, tako da... A nisi ti znao uopšte? Nisam znao. Tako da, ovaj, Sanja, dobar dan i tebi također. Dobar dan, Janjuše. Malo pre si baš bilo predivno. Jeste, fantastično. Baš je bilo dobro, Sandra, a? Jeste, bilo je odlično, naravno do momenta koji smo svi negde preživjeli, svako na svoj način, tako da... Ali zaista i bend je bio super i organizacija je bila super, tako da hvala velikom času. Ovako mi smo bili malo u nekom, ovaj, kako se zove, ja sam bio onako malo i popio, pa sam bio u nekom svom svijetu, nisam pratio dosta situacija, ali i ti, Stefan, i to, ovaj, si bio u tom nekom društvu. Otprilike, Sanja, vidjela si dosta situacija koje su noćas desile. Da, ja ću komentarisati samo ove smiješne situacije. Da, nećemo uopšte sada da se ulazimo. Nećemo, ovo, da, ovo, samo ovo što je smiješno. Naravno, naravno. Izvoli, Sanja. Pa, na primjer, meni je bio zanimljiv vrlo Sale Lux, koji kao da je dobio padavicu sinoć, jer kako god se popio na stolici i krenuo da igra, tako se sručio na pod. To je istina. Na kraju je završio kao onaj deda iz filma Mrtav Vladan na garnituri sa otvorenim ustima. Ljudi su dolazili oko njega, snimali se, uopšte nije primetio ni kada je Ana u roku od 5 minuta 10 puta pala u nesvest. Kad je obezbeđenje otvorilo prozor malo da udahne svež vazduh, on se probudio iz te svoje kome, zatvorio lagano prozor, nastavio da spava. Nano izgleda štetno delovalo to jedno pivo i da je možda ona urasla dlaka pukla, ne znam stvarno. Uglavnom, onesvijestila se prvo u sobi. Koliko je puta pala u nesvijest? Pa ja koliko sam brojala do 10. puta. Miće izbrojao 6 puta za 5 minuta. Da brojiš posle 10. Da, eto 6 puta za 5 minuta. A što si izbrojao? Znaš te, Sanja, šta si rekla zbog čega je ona padala u nesvijest? Pa ja sam čula od Mime da su Ana... Mima ti je rekla. Mima mi je rekla da su Ana Jovanović i Tara sipale pepeo u ovaj pivo da se napiju kao brže. I da su Ana Vaspasojević i Mima vidjele to od njih dve i da su onda i one krenule. Ja razumijem da čovjek sipa gorano kod Dejana. Ali Pepe baš... Čekaj, šta je, Ana je vidjela od Tare i od Ane, jel? Tako je. Ana, što imaš da naučiš Ana stara i Mima su vidjele od Ane nove i od stare da otresaju cigaru u pivo, kao to će brže da ih napije. Jer nemoguće da se Ana napila od jednog piva. Ja mislim da njoj je pozelo kad je bila Dejana nakon... Da, to jeste, tada jeste prvi put. Ja mislim da tada je ona nju se poremetilo i stiglo. Tako da neko veruje da je Ana stvarno padala... Ne, ono prvi put jeste stvarno od stresa. Da. A recimo da nekim se ispiša neku telimenke. Da li si vidjela možda neke nove ljubove koje će se možda voditi u zadruzi ili... Ima elektrolite, pa meni je jutro Zruja dočekao na vratima, onako sav izbezumljen, da mi kaže... Kao vidim da si drugaricu podržala i savjetovala da raskine sa mnom, da li je sada podržavaš i da li je sada savjetuješ da sa Dinom koji je onako vređao igra onako prisno. To ti je rekao Gruja. Da, priča se da su imali neki prljavi ples.
Dino i Mima. Dino i Mima, da. Dobro, ja sam ga videla. Pa dobro, s Mimom ne može da imaš čist ples. S njom može samo... Takođe se i priča da je Nevenu staru Krle tešio celu noć kada je bila malo u pripitom stanju. Staru Nevenu. Da, staru Nevenu. Nevenu Savić. Handmade. Da. I da je pao neki bio poljubac. Handmade ili... Ne, pao je neki poljubac. Stvarno? Hand job. Čekaj, Krle i Nevena su se ljubili. Ne, Nes. Na blic. Na blic. Pa, ja sam čula da su Sale Lux i Nevena se poljubili. Da, i Sale Lux i Nevena. Aha. Savić. Da. Savić. Da. Znači, Nevena je onda imala... Nevena Nova je glumila goluba pismonošu da prenosi Zoli kako je Denisa ljubila. Mislim da bi trebali Neveni još jednu reviju da damo. Ona od kad je imala reviju prolupala totalno. Ona totalno vidi. Ne, nego ja mislim da su oni svi zaljubljeni u Nevenu, samo su sinoć smogli snage da je priđu. Znači, mislim da je toga. Ali ona neće ni sa kim, samo eto, oni su zaljubljeni. I da je zato tako često i napušavaju jer tako leče svoje komplekse. Zato što ih odbija. Jeste, odbila ih sve i dala svoje srce Zoli. Da. Ali nije jedina učesnica koja je zaljubljena u Zolu, tu je i Denis. Mm-hmm. Nova Nevena je sinoć jedno 5-6 puta, mislim da je dobila upalu mišića. Čekaj, Denis se pegla sa Mikićem, ali je zaljubljena u Zolu, je li tako? Tako je izjavila Nevena Miličić. To je Miličić? Miličević. Miličević, ja. Da. A sa Rešićeva, jesi li čula da je Sanda, da je Gruja baci oko na novu zadrugarku neku? Na staro, to, novo u staro. Da, jesi ti to primetila kako je on brzo preboleo? Ne, ovaj, primetila sam samo da je bio dosta vesel, primetila sam naravno Mimu i Dina, ovaj, to je prosto bilo za primetiti. I ova je isto Mima. I ova je Mima isto. Aha, ali ovaj, pa znaš kako, dosta muškaraca je zanosno gledalo Mimu, to jest takozvanu Alex Nikolić, sinoć, međutim ona je imala neku facu, ne znam šta je se desilo sinoć, onako, pa je nešto u jednom trenutku i plakala iza mene dok sam ja... Ljudi, nemojte mi ništa pitati o sinoć. Tako da nešto je plakala, ja nisam stigla da je pitam šta se desilo, ali uglavnom je ovako što sam stigla. Tako da, bit će tu svega, očekujem da će biti svega. Ja sam primetila posljednja tri dana da Gruja svako jutro kuva čaj Aleksa. Da li ste vi jutros... Ona do juče nije znala ko kuva taj čaj, ali smo saznali da je Gruja. Da, Gruja jutro stavio čaj pored kreveta, može i kamera da zumira. Trči, slomi se tamo oko guarane da je nabavi što više. Da, tako je brzo preboleo i Mimu on. Pa dosta se zaljubio, moramo da priznamo. Mislim, u Mimu. Stavno. Gruja je zaljubljiv prirode. A ja ne verujem da bi on bio sa Alex. Nema šanse. Ne, ma kakvi. Gruja? Nikako. Ne. Gruja je jedan Gruja. Fin mladić koji se ovdje pokazao kao nekog koji je vrlo veran svojim ljubavima. Izlazi. Vrlo veran svojim ljubavima, tako da verujem da će još par dana da pati za starom Mimom dok se ne prešalta da kuva nešto više od čaja. Novoj Alex Mimi. Zamisli, kaže, juče on bio on nokdanu bio juče, on ti je odmah sinoć krenuo sa ovom Alex da se muva, pa je vata oko struka. Jeste vi niste to primetili ništa? Pa dobro, imao je taj styling, iskreno. Imao je taj styling da se ozbilji malo i da krene malo ozbiljnije sa Alex. Bito da je shvatio da je pogriješio. Da. Bito da je shvatio jeste, da je pogriješio. Jeste, kad je vjerovatno bio u toaletu, tako je zakopčao zadnji deo sa kolom, taj kajč i tako je hodao. Ja sam vjerovatno htjela da mu izvadim to i da kažem Gruja pazi, ali pustila sam ga da šeta tako. Rekao, ajde, nek. Malo da si mi nasmejamo. Dobro, on je shvatio da je ostao bez svega i da jednostavno... Znaš ono, sad je ono, ide sad sve ili ništa, ide ono, all-in. Pa ne, ali ne možemo ni da zavarimo. Da je bilo ko drugi ovdje u pitanju, pogotovo ove žene koje kažu ja sam slobodan, mogu da radim šta hoću, mi onda to ne osuđujemo. Zašto bismo mi osuđivali Gruju koja je sad slobodan i može da radi šta hoće? Pa da. Tako da to je čuvena rečenica reality za drugi 4 i 5, bar koliko ja znam, tako da. A je li ima on... Imam pravo. Imam pravo, da. Je li ima on šanse kod nekih djevojaka ovdje? Šta misliš, Sandra? Sad neku novu romansu da upadne? Pa mislim, s obzirom u kakvoj situaciji i kako je smoren i kako su ove devojke u kući stale na Grujinu stranu, a protiv Mime, verujem da će se naći neka koja će da ga uteši. Sanja, šta ti misliš? Pa ja mislim da on nema šanse ni kod samog sebe, a kamoli kod neke devojke. A Sanja, ti poznaješ odlično Mimu. Da. Evo, ja sam neki dan htio da komentarišem to, ali vi ćete se možda složiti. Ja mislim da on uopšte nije Mimin tip. Ne, nikako. Da ona... Samo mi reci, da li je Mima sinoć bila ono što u stvari ona jeste? Da ga lomi ono i da ga... Da je vesela. Da. To je Mima, jel tako? To je Mima. Znači, to je u stvari Mima. Ne ono što je bila s Grujom, smorena, snuždara, nego Mima je u stvari ono što je sinoć bila. Tako je. Sa golim grudima i bubuljicom. Da. Kako misliš? Pola obraza ispala dole, sve ono. To nisam videla. A majicu imala na pola sisa. Nešto sam propustila. Polu majicu. Polu sisa. Polu majicu. Polu majicu.
A dobro, kad pa. Druge devojke tako obuku, više komentarišu. Ne pričam ti zbog ne toga, nije problem da ona nosi to, nego odjednom je promijenila to ono što treba da bude. Da, bila je da bude... pozitivna, raspoložena, vesela, igrala je, pričala s ljudima. Čak i u jednom trenutku rekla, zabole me k za gruju. Da, tako je, to je njeno, ja mislim, pravo mišljenje. To je njeno pravo mišljenje da, da. Ono kad prosto ja da ona se malo zanela, bila u nekom začaranom tom krugu sa grujom, ja sad je napokon izašla iz njega i nadam se da ćemo imati priliku da vidimo pravu Mimu kakva ona zapravo jeste. Kakva zapravo jeste, to i želimo. Znači ti ne smatraš, ne slažeš se sa gledaocima da je ona klošarka? Ne. Ja sam njoj rekla kako možeš da dozvoliš sebi da te neko naziva klošarkom. Trebala si da ustaneš i da kažeš nabijem na k sve te klošare koji me nazivaju klošarkom. Pa neka su to gledalci 101 put. Kad oni nju tako nazivaju, nek nazivaju ona njih znači, tako. Znači ti ne vidiš ništa što da... Što ne nazivaju tako gruju, gledaj, ona i car su isto uradili. Cara niko nije dirao, svi su napadali Dalilu. Sad što ne napadaju svi gruju? Nije ona prevarila nikog, nego je gruja prevario svoju ženu. I izneveruje svoju porodicu, zar ne? Pa jeste, ali car je car ovdje, vidiš ti šta radi. Pa i Mima nek bude carica. A. Car je, vidiš da... Da li Mima može zapaliti cigaru u kuhinji? Pa može, ali da li sme? Čutite da čujemo. A čekaj, hoćeš da kao, evo ti, Sanja, sad prilike da to ono što sam ja stvarno mislio. Mima uopšte nema nikakvu... Nema emociju. Ma kakvu emociju. Mimin ti muškarca može biti, na primjer, mensur. Ali zašto mu nije ona odmah to rekla? Da, je, to je problem. Zato nju napadaju. Dođe gruja u situaciju da ostavi ženu i da čim on ostavi ženu, da se ona kao... Ona je odmah prepoznala taj pogled manjaka. Zato što, slušaj, mi dok upoznajemo jedni druge i dok se ne upoznamo u potpunosti, ti možeš da stvoriš neku lažnu sliku da ti se neko sviđa. Tek kad ga upoznaš skroz, zato nije trebalo da stupa u vezu sa njim. Trebalo je prvo da se druže, da se ne druže uopšte pošto je zauzet. Ali ajde da gledamo kao da nije zauzet. Trebali su da se druže, da vide svaku njegovu manu, svaku njegovu vrlinu. Tri mjeseca čini se. Tri mjeseca su se oni da, ali tek kada su stupili u vezu, gruja je počeo da iskazuje tu svoju ljubomoru, posesivnost, neku opsednutost. Znaš kako, iskreno da ti kažem, Sanja, ja verujem da ti sad pričaš Mimi na reči, ja verujem da veruješ ti Mimi i treba da je veruješ ona tvoja drugarica. Ali da se malo manem u budalaštine. Ne znam, ja se sa njom nisam družila u posljednjih skoro dva mjeseca od njenog rođendana, zato što je Gruja rekao da njemu ne prija druženje sa mnom, da ja loše utičem na nju, jer je odgovaram da bude u vezi sa njim. A pa dobro, zato ti ne voliš Gruju. Ti nisi podržavao. Ne da ga ne volim, ja nisam od samog početka bila za njih u vezu. Ja nijedan ne volim njega kao osobu. On je meni kao pojedinac i jedinka. Znam, ali sad se Mima vadi na tebe kako si joj ti skrenula pažnju i kako je ona razmislila i kao pa ti si joj pričala od samog početka. Jeste. Pa pusti onda te priče kao sad je ona zbog tebe stavila. Od samog početka, ali ona sad nije pričala za me. Koristila u radu. Ona se totalno promijenila od kad je Mensur postao slobodan, ja ti kažem. Tako je, mnogi devojke su se promijenile. Mnogi su se promijenile, da. Tako da pričamo onda kako onako kako jeste. Da, Milica je sinoć u jednom trenutku rekla kako će da razbuca Mimu. A onda si predomislila pa rekla čekat će crni sto da je nakazi. Meni su čak izjavili da su oni kupovi. Tani! Ne, on je zvao je bio... Da, moram da primetim situaciju, slušajte, sinoć je u kupatilu, Mensur se kupa i ja čekam da budem sljedeća na redu. Kao jednom, kupatilo se napunilo više nego ona dnevna soba. Došla je Aleks da smara Mensura, došla je mala Ana, došla je Mima. Sve devojke koje su, ja mislim, potencijalno zaljubljene u njega su mu se pridružile na kupanju. Da, ja sam primetio da ovdje više njih ide kod više lete muškaraca, pa onda... Da. Pa dobro, gdje se zakače? Gdje se zakače, jel? Da. Dobro, eto... Kako dune vetar, misliš? Kako dune vetar, naravno. Mima, da. Ajmo. Pa ja mislim da će se pomiriti sa njim. Ja idem u radio svakako, da. A njih dvije su krenuli. Ja sam rekla jučer za tri dana, ostalo još dva dana. Isto mislim i ja to, ovo je sad onaj moment čisto ajde da kao malo pokaže da vidi. Međutim, ovaj pomirit će se sa Grujom, iako ne vjerujem da je to sa Mimine strane bilo kakva ljubav. Te vrste u kojoj su... Evo, došli su sve izmeceja. Dobro, samo da završim. Mislim da će Mima i posle zadruge da bude sa Grujom, da će oni živjeti zajedno, vidjet će se. Zapamtite što vam kažem, sad se ne šalim i ne spredam. Sad ozbiljno si da će ovdje žive. Najozbiljnije kažem, majke mi, to je moje mišljenje. Da neće ona slušati niči, ni savjet, ni ništa. Da će oni nastaviti tu vezu pre ili kasnije i da će napuniti zajedno. Zapamtite što sam rekla. Da si se ispravila kad je raspunala sa drugim.
Pa da, ti to od uvek komentariš. Mimo je samo poljuljila Sanja, poljuljile su je Sanjina mama i eventualno to što je vidjela na klipovima za novogodišnjim, to je malo poljuljilo. Čim joj ponovo izbledi lik, kao i svima nama što su nam roditelji rekli, ili prijatelji, ili ovako i onako, da još par dana, 10 dana maks, ponovo će se to da se vrati na staro. Tako je uvek ovdje, tako da se ne lažemo. E sad, da li je to ljubav i kosmička i ne znam već kakva mi ovdje govorimo kao i uvek, to ćemo vidjeti. Ali da će ona opet završiti sa grujom, da hoće. Da. A jeste primetili malo i ona Zonićeva isto sinoć kako je ona tu isto na kest? A? Simpatije prema caru. Prema caru, apsolutno, da, sve vreme da su stajali. Mislite da to iskreno ili je igra reality ili je kadar u pitanju? Pa ja sam primetila da desnim okom gleda Janjuša, a levim cara. Jer znači, Janjuš bio ovdje negdje s desne strane, a car sa leve. Ja mislim iskreno da ako treba da biram kao eto neko ko posmatra situaciju kojoj se zapravo sviđa kad bi birala između cara i Janjuša, to bi definitivno bio Janjuš. A da je ovo sa carom samo ništa. Veliko ništa. Malo. Da, ajde malo tu da stanem i ne znam što da radim. Jer Marijani se sviđa neko treći, nikad ne biste pogodili ko, ja znam, ali Marijan, ne mogu otkriti. Možda se sviđa Mensur. Ne, zaljubljena je vrlo u jednu osobu. Pa znam ja koga je zaljubljena. U koga? U Mateju. Ne. Jeste. Pa vidim ja kad ona peva neke pesme, kako ona okrene se ka Mateji i ona kao fazonu je, pa peva. Pogledaj malo bolje. Pa, mislim da sam ja odlično pogledao. Tako da, sve nama jasno, nego smo mi došli, samo vi nama to da potvrdite i da mi čujemo vaše mišljenje. A mi ćemo sada njih pitati sve što ste vi nama ispričali. Znači, dolaze devojke iz uključite i Denis, pitajte što je radila sa svinjskom glavom. Stefan Mihić je dobio jutros fantastičan poklon. Mislim da bi bilo lepo da ugostite njega, bio je oduševljen. Stvarno. Da, dobio je i svinjsku glavu, dobio je i ove iz balona, kako se zovu ove, konfete iz balona. Pored teleće dobio i svinjsku. Da, tako da bilo je vrlo veselo jutros u sobi. Dok su se raspravili, svađali, međutim on je tako mirno podneo tu svijetku glavu. Nevena Savić je ostala bez posteljine. Da. Nevena Savić, ja. Stefan je izbacio napolje. Ništa, mi ćemo sve njih sad pitati. Hvala vam puno. Hvala, volim te najviše na svijetu. Izvini što kad si došla, ja sam bila pogubljena i ne znam da li sam trebala da te volim, da li sam te sagrala ni ništa, ne sjećam se ničega, od prevelikog uzbuđenja sam se zbogla. A meni da se izviniš? Ti trebaš meni. Ja tebe nisam uvredila nikad, Stefane. Ne, svaka ti gore, malo iznad. Hvala ti, evo ovako. Ide naravno sljedeća pesma za Sanju i veliki pozdrav za Tinu Ivanović. Tako da idemo na sljedeću pesmu i vraćamo se vrlo brzo sa hvala novim gostima. Hvala jednom svima jučer rođendan. Hvala Sandra, hvala momci. Puno veliki pozdrav za Cicu. Izvini Cicu što sam ti, što sam sam devojke koje su u čekovnici možete ući. Tako da idemo na sljedeću pesmu i vraćamo se vrlo brzo.